Bravo kolegi, mislite su naše. Možete li Ana zastaviti? To je uvaj sterilizator. Ne nudiš na pomoć da koristi da steriliš u svoj sanitet. Samo pažljivo. Čemo zajedno. Malo priđite vi šefite. Izvolite. Hvala. Hvala svima. Hvala. Čemu? Hvala deca. Hvala. Ajde, sad je to da slikamo sve zajedno. Hvala. Stanete sa svi. Hvala. Hvala, Aleksa. Evo čemu. Stanete tu svi zajedno.